Republike Srbije. Pa onda, ako se uzmu lična dokumenta, sve što treba građanin Srbije da uradi je da to prijavi i našim organima, da je uzeo dokumenta i od prištinske administracije. Vi na taj način praktično podvodite sve što oni rade pod vaš ustavno-pravni poredak. A zakon promenite, onda kad su okolnosti dobre da se promeni, pa da može i da se poštuje. Da, to je jedan, neko bi rekao, scenarij u kome neće biti eksplicitnog priznanja. Hteo bih da vas pitam i ovo, pošto imamo tu situaciju kod nas, dakle da ljudi emotivno reaguju uopšte na sve što se dešava. S druge strane, ja sam siguran da ni taj narod na Kosovu i Metohiji nije za sukobe. Svima je dosta sukobljavanja, svi su osiromašili, svi su, da kažemo, evo što ste me ispravili, svi su ubeđeni i telo je da... Da vam kažem za to ubeđenje, ja idem tamo često. Kao što rekao, otac mi je rođen u Metohiji, žena mi je iz Metohije, idemo tamo u okolinu istoka, idemo seoske slave, svaka 3-4 meseca sam dole, znam dosta ljudi i razgovaram i sa Albancima. Ima dosta njih koji imaju žal za onim što je bilo, ne u smislu da bi želeli da izgube svoju državu, naravno oni to žele, ali imaju žal za životom koji je bio mnogo lepši i po njih u to vreme. Strah koji imaju od toga da Rusija prevlada u Ukrajini i posledice koje će to imati na njihov prostor, otprilike, i to je ono kad sam rekao, u strahu su velike oči i mi vidimo stvari koje mislimo da je verovatno nešto što sigurno nije, jel? Tako i kod njih, oni misle ako se to desi, da će Srbija pregaziti Kosovo i Metohiju i da će oni izgubiti državu. Znači, toliki je strah. Samo da razumete taj kontekst, kako to izgleda sa različitih strana. Nama, ono što bi, čak i da imamo priliku da uđemo dole, Srbija mora to da radi mekom rukom. Kad god smo stvari radili tvrdo, to nam se nekada obilo o glavu. Ajde jednom da uradimo nešto pametno. Ajde jednom da pokušamo da uverimo ljude. Kad napravite jaku državu koja ima jak zdravstveni sistem, jak obrazovni sistem, jer mislite da ljudi iz Prištine, iz svih ovih mesta, neće hteti da se vežu sa tim sistemom? Znači, menjate taj... Da, svi žele da dođu tamo gde je dobro. Znači, gravitirate ka tome. Da vas podsjetim, ovo je još jedna stvar, pošto ne poznajemo istoriju, mi smo imali ogromno konvertovanje Srba iz Albanije i sa Kosova i Metohije takođe, gde im je zabranjeno da koriste srpska imena. Kad je ubijen kralj u Marseju 1934. godine, albanski kralj je zabranio korišćenje srpskih imena. Pa je deo ljudi je morao da albanizuje svoje imena, a deo ljudi je napustio. Naprimjer, tako je Skadar ispražnjen, znači veliki broj ljudi otišao tamo. Mi ništa od naše istorije ne znamo. Mi našu decu ne učimo to. Jedna interesantna stvar mi je, da ne testiram sad vas oko toga, recimo nas u školi nisu učili kako se zvala Nemanjićka država.